Jošao, sudi sprava. Zdaj sem s toki familiasa in še me se sprava. Osem.
Igore, polako. Polako, Igore, evo ja hoću da kažem nešto. Hoću prvo da pozdravim mog Žanija, da kažem ja sam, ne znam već po koji put ovde, i sviram veselje kod njega. Hoću da pozdravim, da čestitam mom bratu Saši, veselje, puno sreće i zdravlja, tebi i tvojoj deci, također i mog majka i njegovu porodicu, mog brata Vinija. I imam veliki pozdrav za kuma, a to je naš Kasijan. Veliki pozdrav isto, također za njega. Sad moram još nešto da kažem. Vidiš kako se lepo svi skupili ovdje. Ta snaja je, Dojna snaja je moja sestra, a Dejan je meni zet. Dejan je meni zet. I ja hoću da kažem da vas sve ovdje koji ste u sali mnogo volim, poštujem i želim vam sve najljepše od srca.